Poštovani gledalci, u današnjoj emisiji govorimo o radu Udruženja prosvetnih radnika Aranđelovca. Oni postoje od 2014. i okupljaju oko 130 nastavnika. Sa nama u studiju su naše drage gošće, Slavica Nikolić, predsjednica Udruženja. Dobar dan i dobrodošli. I Marija Luković, član Upravnog odbora Udruženja, obe profesorke razredne nastave, učiteljice, kako mi volimo da kažemo. I eto, jednog važnog udruženja za razliku od sindikata ili nekih uže stručnih, jel tako, udruženja i foruma. Ovde na području Aranđelovca okupljate prosvetne radnike svih 11 škola, je li tako, Slavice? Tako je. U našem sastavu, da kažem, je svih 11 škola, svi nastavnici koji su zainteresovani za stručno usavršavanje, za dodatni rad u obrazovanju, su kod nas u udruženju. Naše udruženje je specifično po tome što jednostavno naša opština ranije nije imala udruženja ovog tipa i mi smo prosto izrazili želju da oformimo baš udruženje takvog profila. Bilo je pokušaja ranije, neke takođe ambiciozne kolege su želele da osnuju društvo učitelja, međutim, mi smo se fokusirali na obrazovni kadar iz svih struktura, pa u našem udruženju postoje i stručni saradnici i nastavnici koji predaju u razrednoj i predmetnoj nastavi, a takođe su nam i direktori škola, naravno, i oni su pedagoškog smera, pa su i oni u našem udruženju, jer sve to može da pomogne radu u našim školama. Naše udruženje je, znači, oformljeno, zvanično registrovano 9. aprila 2014. godine, a ideja i inicijativa datira od 2013. kada su jednostavno uprava, konkretno uprave naših škola, naših osnovnih škola, su izrazile želju da bi možda bilo lepo da se okupimo i da formiramo baš takvo udruženje. U tome nam je mnogo pomoglo društvo učitelja iz Kragujevca, koji su nam eto objasnili kako to pravno da regulišemo, a onda smo seli, dogovorili se, održali prvu skupštinu, izglasali rukovodstvo i krenuli sa radom, zvaničnim radom. Odmah na početku smo imali tribinu koja se bavila upravo novim tehnologijama u školi i to je onako bio nama prvi signal da vidimo koliko to ima odziva i kako je odjeknulo među prosvetarima i bili smo naravno pozitivno iznenađeni. I tako je sve krenulo. Danas je to jedno neprofitabilno udruženje, dakle, isključivo se bavimo pozicijom prosvetnog radnika. Želimo da naše udruženje bude na jedan podsticaj gde će prosvetni radnik da se nađe, da se edukuje, da ostvari možda neku svoju dodatnu ambiciju. I ono što je nama najvažnije, da obogatimo svoje licence, jer smo naravno dužni da obnavljamo svake godine, da imamo određen broj bodova, a to se postiže upravo tako stručnom edukacijom. Naše kolege to znaju, mi smo dužni da u toku jedne školske godine ostvarimo 64 boda, 44 unutar svoje organizacije, da bome, i 24 boda da ostvarimo putem raznih tribina, stručnih akreditovanih seminara i naravno škola ne može uvek da nam to obezbedi, škola u kojoj radimo, tako da se evo i na ovaj način mi snalazimo i organizujemo realizaciju akreditovanih seminara. Nekada smo mi išli u Beograd, u Kragujevac i u druge obližnje gradove, ne bili
popunili svoju licencu i ne bili naučili nešto novo. A danas smo, eto, putem našeg udruženja doprineli da ljudi ne moraju da putuju, da mogu jednostavno da dođu na naše zimske susrete, koji su centralna manifestacija našeg udruženja, i da tu razmene iskustva, da nešto novo nauče, vide, saznaju. I Marija Luković je, kao i Slavica Nikolić, učiteljica u osnovnoj školi Milan Iličića u Aranđelovcu, najvećoj gradskoj školi. Vi ste član upravnog odbora udruženja koji broji 8 članova, imate svoj statut, imate neke ciljeve. Tako je. Evo, Slavica je rekla, od dana osnivanja, od 2014. godine, kada je oformljen tim, upravni odbor, koji sada broji 8 članova, to su predstavnici gradskih i seoskih škola. Pa eto kako funkcioniše: zasedamo povremeno, periodično, dogovaramo se o daljim koracima, imamo svoje ciljeve. Eto, koleginica je već napomenula da nam je, da kažem, možda i osnovni cilj to usavršavanje, napredovanje, ali samim tim i, da kažem, razmena nekih mišljenja, ideja, primera dobre prakse. Eto, pomenut ću i tu saradnju koju je Slavica već pomenula. Usko sarađujemo i sa kolegama iz udruženja gružanskih učitelja. Bili smo gosti već koliko, 3 puta na susretima u Kniću, gde se prikazuju primjeri dobre prakse, stiču se neka nova poznanstva, razmene mišljenja, tako da svi koji su članovi udruženja imaju tu mogućnost da prikažu svoje primjere dobre prakse, jer zaista treba to pokazati i širiti dalje, i čuti i videti nešto novo što može da doprinese našem radu. Kako se vi ovde na području Aranđelovca okupljate? Imate li neku dinamiku? Kako sazivate sastanke, neke dogovore, uže, šire? Evo, naše je udruženje, najveći organ nam je Skupština. A Skupština je odabrala svoj upravni odbor i na čelu je predsednik udruženja. Sticajem okolnosti, ja sam predsednik udruženja i obično ja sazivam sastanke, ali tu je sad već jedan problem: mi nemamo svoje prostorije, ali svesrdnoj pomoći, zahvaljujući školi Milan Iličići i našem direktoru Siniši Jovanoviću, mi zaista imamo sve uslove za naš rad. Naša škola je otvorena apsolutno za sve ostale škole i obično koristimo prostorije naše škole, tu se dogovaramo, tu držimo svoje papire, svoju administraciju, apsolutno sve što nam je potrebno imamo pomoć baš u toj školi. I ovim putem se zaista još jednom zahvaljujemo i našoj školi Milana Iličića i direktoru škole. Sednice se održavaju 2 puta godišnje, zvanične skupštinske sednice, a sastanke prema potrebi, pošto mi nismo veliko udruženje, rekli smo već da imamo oko 130 članova, i apsolutno kad god imamo neku inicijativu, neku akciju, mi se sastanemo, dogovorimo. Naravno, sastavimo se u večernjim časovima, jer smo svi zauzeti po školama, svi radimo u različitim smenama, i onda eto, ti večernji termini su jedino slobodni za nas. Da kažem, slobodni, jer imamo uvek svi i dodatnih obaveza. Prosvetni radnik je, čini mi se, zanimanje koje uvek svoj posao nosi i kući, i to je nešto što sa čim mi zapravo živimo. Naše udruženje, moram još i ovo da napomenem, da veliku pomoć je imalo i u početku od Centra za stručno usavršavanje u Kragujevcu. Oni su nam zaista puno pomogli. Nije lako voditi udruženje, nije lako realizovati program,
a oni su ti koji su nam onako baš nesebično izašli u pomoć sa, na čelu sa direktorkom Zoricom Nikolić. Zatim smo imali veliku pomoć i svoje iskustvo su nam prenele i kolege iz drugih udruženja, kao što je Beogradsko udruženje učitelja, pa onda Savez udruženja učitelja na nivou cele zemlje, pa smo imali svesrdnu pomoć od edukatora i priznatih učitelja u našoj zemlji, pa možda i van naših granica. Moram da pomenem da imamo zaista divnu saradnju sa Lidijom Videnović, poznatom našom učiteljicom, saradnikom, stručnjakom, pedagogom, zatim Lucijom Tasić, Bojanom Grujićem, direktorom kreativne škole iz Jagodine. Tu je zaista niz ljudi koji su eminentni u ovom poslu i svoje znanja nesebično prenose i na nas. Eto, nedavno je bio taj zimski seminar, mi smo propratili, imali ste nekoliko radionica, imali ste takođe i gosta, učitelja koji se kandidovao za svetsku titulu među najboljim učiteljima, ne znamo da li je to bilo ili će biti. Jeste, bio je kandidat. I kakvi su utisci, kako ste realizovali taj seminar i uopšte kako ocenjujete 2019. Evo, mi smo baš bile polaznice tog seminara. Lidija, kakvi su bili utisci? Marija, je li tako? Dragan Kuveljić. Dragan Kuveljić i njegova koleginica Neca su bili voditelji ili predavači seminara. Tema je građansko vaspitanje. Pa evo, moje lično mišljenje, kao i kolega koji su bili polaznici seminara, su samo pozitivni. Zaista dva stručnjaka koje su nam prenela svoje utiske, svoje ideje, svoje primere prakse, da je zaista bila velika čast prisustvovati tom seminaru i upoznati te ljude, imati šansu da sarađujemo i dogovor je da nastavimo neku dalju saradnju, čak i u vidu razmene đaka, jer kolega Dragan Kuveljić uveliko radi na tome da razmenjuje iskustva sa kolegama iz drugih gradova, posećuju recimo svoje vršnjake u drugim gradovima naše zemlje, tako da eto, stoji negde ideja da u nekom kasnijem periodu ostvarimo i tu neku saradnju. Zašto da ne? Otvoreni smo prosto za svaki vid saradnje i komunikacije. Nema deteta, ani odraslog čoveka koji se ne seća detinjstva i svog učitelja, učiteljice, i to je ono što daje osnove i u obrazovanju, a delom i u vaspitanju. Potrebna je velika ljubav tako za tu vašu profesiju i strpljenje. Neki su zalutali, ali mnogo manji broj, verujemo. Kako je vaše mišljenje, Marija, o statusu nastavnika danas u našem društvu? Pa to je sada diskutabilno. Položaj jedan. Da. Pa dobro, svi smo mi svedoci toga, kažemo da se vreme promenilo, pa da li sada krivimo razne neke uticaje, prosto je to stvar i čoveka i njegovog odnosa i prema radu i prema tvoji deci i prema kolegama. Prosto ne može nama neko da nametne to da li ćemo mi voleti ili ne, to je naš izbor i naša stvar. A lično smatram, ako mi pružamo ljubav, da ćemo je i dobiti. Tako da je to jedan specifičan poziv. Kao što ste rekli, prosto je nemoguće odvojiti to profesionalno i emotivno. Uvijek govorimo o tome, treba da budemo veliki profesionalci, naravno, ali je nemoguće isključiti emocije u tom poslu. Znate, nametno se, to su svakodnevne situacije kada se nametne da dete ima problem ili da želi da podeli sa vama i neki srećan trenutak i tužan ili strah, pa prosto mora se ostaviti sve po strani i posvetiti se pažnje tome. Sve se nekako stigne na domesti, ali mislim da treba da budemo pre svega ljudi i da u tom malom čoveku vidimo jednu veliku ličnost, pa i oni nas uče mnogo toga. Slavice, šta vi kažete, kakav je društveni položaj nastavnika danas? Pa, evo da vam kažem, u našem udruženju su apsolutno entuzijasti, jer ovaj način rada zahteva dodatno angažovanje. Mi, znači, pored svih naših obaveza u školi, radimo i nešto dodatno. To vam govori
koliko je ljubavi prema ovom poslu, koliko svesrdno želimo da radimo na svom dodatnom obrazovanju, jer naš posao je specifičan, znači mi moramo celog života da se dodatno edukujemo. I to je ono što nas čini, onako da kažem, posebnim, jer to slobodno mogu reći, kad neko posvećuje toliko vremena deci, naraštaju, očekujemo znači da i naš položaj u društvu bude adekvatan tome, da i društvo obrati pažnju na nas. Naše udruženje se upravo bori da ostvari ambicije svih kolega, da apsolutno se položaj nastavnika digne na jedan nivo koji zaslužuje, i radimo na tome, na osvećenju uopšte ljudi da sagledaju ono što ljudi očekuju od nas i ono kako se mi ponašamo u našem poslu i koliko sebe dajemo našem poslu. Mi zaista pratimo nove tehnologije. Kod nas je prisutna škola za 21. vek. Mi smo svi u tome. Naši naraštaji su digitalna generacija, novi naraštaji su zapravo digitalna generacija, i naravno, iako ja imam 30 godina radnog staža i apsolutno sam posvećena svom poslu, ali stalno moram da radim na sebi. Stalno moram da se dodatno informišem. E, upravo su naši seminari, naše manifestacije u udruženju prilika da na jedan vrlo pristupačan način to sebi priuštimo. Naša centralna manifestacija kojom se bavi udruženje su svakako zimski susreti. Imali smo 6 takvih skupova i to je prilika da razmenimo iskustva, ono što je Marija rekla malo pre, i da primenimo možda sutradan u svojoj učionici primere dobre prakse koje smo naučili na tim seminarima. O čemu se radi? Mi pozovemo u goste akreditovane programe sa svojim voditeljima, programa koji nam svoje seminare predstave. To su obično radionice u trajanju od 8 sati i mi za to dobijemo sertifikate, dobijemo licencirane bodove. To nama mnogo znači. Prvo, verujte da postoje prosvetni radnici na nivou naše opštine koji se ne poznaju. I to je prilika da se upoznamo, da jednostavno razmenimo iskustva, šta se događa u našim školama. I to je prilika da se upoznamo prosto kao ljudi i da jednostavno istaknemo primere dobre prakse. Ovih 130 članova, to se tako odnosi na učitelje? Ne. Mi smo udruženje koje ima apsolutno sve strukture u obrazovanju. Imamo i učitelje i nastavnike u predmetnoj nastavi, stručne saradnike, direktore. Što ste i rekli na početku, jeste, ali svako ko je vezan za obrazovanje može biti član udruženja. Za to se zaista odvaja minimalan novac kao članarina i mi se apsolutno od toga izdržavamo. Kakva je saradnja sa lokalnom samoupravom i drugim sličnim udruženjima u opštini? Da, mi smo, kao što smo naglasili, otvoreni za saradnju, zaista pratimo sve manifestacije koje se održavaju u našoj opštini i tu smo da podržimo i da razgovaramo na svaku temu, organizujemo i tribine na kojima razgovaramo. Ko nas prati, to su izdavačke kuće, moram njih da pomenem, jer oni su tu uvek u svakom momentu da isprate sve naše želje što se tiče rada u učionici, i svojim udžbenicima, nastavnim sredstvima nam zaista puno pomažu. Na našim zimskim susretima oni su vrlo prisutni.
dođu, izlože nam, znači ne moramo da pratimo kataloga, ne moramo da idemo kod njih, već oni dođu kod nas, u goste, izlože nam to, mi to lepo pogledamo, vidimo šta nam odgovara i sutrada na svojim stručnim većima odabiramo to. Dakle, zimski susreti su zaista manifestacija koja nam služi da mnogo toga upotpunimo u svojoj praksi. Eto, naravno, brojne su teme, ali su brojne i reforme obrazovnog sistema. Vaš rad zavisi i od nekih drugih okolnosti, dakle, i od nadležnog ministarstva, i od opremljenosti škola i nekih drugih mogućnosti. Reforme su konstantno prisutne, neki su za, neki su protiv, efekti kakvi su. Vi imate svoje iskustva, naravno, radite sa decom i vidite efekte svega toga, koliko vas ovi gore posle pitaju, i to možemo da prodiskutujemo. Eto, kako je raditi, morate stalno da se edukujete zbog licence, ali eto i da idete na obuke zbog izmena u sistemu, Marija. Pa naravno, svakako moramo da pratimo izmene sistema obrazovanja i vaspitanja. Moramo da pratimo i nove trendove, prosto tako je vreme, nameće nam se tehnika i tehnologija munjevitom brzinom napreduju, tako da mi moramo da idemo u korak sa tim. Pa što se tiče tog sluha, da kažem, za nas koji smo direktno uključeni u proces obrazovanja, bojim se da nismo dovoljno uključeni, da se dovoljno ne čujemo, jer uvek negde ostane, završi se na toj priči našoj između sebe, to što bismo mi voleli da popravimo, da poboljšamo. Mislim da je potrebno da se pojača ta saradnja, da se više čuje živa reč učitelja, nastavnika, stručnih saradnika, jer smo mi zapravo direktno u tom procesu. Uvek smo na strani roditelja i smatramo da smo mi jedan tim koji zajedno učestvuje u tom radu, koji radi zapravo za dobrobit deteta. I uvek se nekako završi priča na tome da se slažemo i mi kao radnici i roditelji sa tim nekim i poteškoćama i sa nekim stvarima koje treba poboljšati, ali to, eto, tu se završi. Eto, možda je neka preporuka ili predlog da se više uključe nastavnici i učitelji, da se više čuju, da više prenesemo prosto te, da kažem, primere, eto, šta je potrebno da se poboljša i da se doradi. A kada govorimo o projektnoj nastavi? Pa projektna nastava je, eto, počela pre 2 godine, sadašnji drugi razred je uključen. Eto, moram reći, moji učenici su 4. razred, tako da ja još uvijek nisam krenula po tom programu, znači 1., 2., da, ja 5. i 6., da, koleginica Slavica radi. Pa, eto, može ona reći više o tome, pošto je direktno uključena u taj rad. Vi ćete od sledeće godine, tako? Ja ću, da, od sledeće godine, Bože zdravlja. Kada uzmem 1. razred, onda ćemo krenuti sa tim. Koliko mogu da primetim, opremljene su učionice, kabineti, imaju svoje laptopove, projektore, koriste elektronske udžbenike, sprovode se projekti, radi se sa decom. Pa sad verujem da će i vreme pokazati, ne možemo ni da očekujemo da odjednom to sada da neke rezultate, to je proces, kao i samo obrazovanje. Ne možemo da očekujemo da se ništa dogodi preko noći, prosto treba vremena, opet kažem, to je proces koji traje kao što je čitanje, pisanje, učenje, znači za sve treba vremena da se slegne, da se primene razne metode, sredstva da se uključe, pa očekujemo da će dati dobre rezultate. Eto, imamo i reforme i uvođenje novih metoda i oblika nastave. Rezultati se tek očekuju, šta vi kažete, Jeste, Slavice? Naše škole su, evo, u projektnoj nastavi već 2 godine. Trenutno u projektnoj nastavi je 1., 2. razred i 5. i 6. I taj ciklus se nastavlja sledeće godine, i one tamo. Pa to je nešto što smo mi učitelji oduvek radili. Uvek je postojao neki projekat koji smo osmislili i radili sa decom, ali ovog puta je to nešto što je i zakonom obavezno. Dakle, mi smo 36 časova godišnje obavezni da držimo projektnu nastavu kao predmet
Sad, na koji način ćemo to realizovati, to je sada naša ideja. Mi to možemo i kao dvočas, možemo i odjednom realizovati 4 časa nedeljno. Apsolutno je naš izbor. I to je nešto što se pokazalo veoma zanimljivo kod dece, jer mi na kraju takvog, recimo, istraživanja i osmišljene nastave imamo produkt koji prezentujemo i u takvom radu ne učestvuju samo nastavnici i deca, već i roditelji, što je jako bitno i što se ovako sada potencira. Inače, naše udruženje radi na mnogo projekata, a pritom i sami se stavljamo u ulogu istraživača, pa smo tako imali značajno istraživanje sa Centrom za obrazovne politike iz Beograda. 2 godine smo sa njima radili istraživanje na temu tranzicije iz 4. razreda u 5. razred. To smo uzeli kao temu jer smo primetili da je deci veoma teško da se snađu iz razredne nastave i da odu u 5. razred na oblik predmetne nastave. Tako da smo želeli da pronađemo sve uzroke tih poteškoća, našli smo nekih 7 faktora i time smo se onako podrobno bavili, imali smo i prezentacije i tribine, publikovali smo jednu publikaciju, smo zapravo izdali jednu, gde je tu sve sagledano i to je svakako pomoglo našim kolegama da otkriju poteškoće u tom radu. Mnogo sarađujemo mi učitelji i nastavnici predmetne nastave, ali opet je to prema nahođenju nastavnika i uopšte afiniteta, ono što smo malo pre rekli, neki su zaista u ovom poslu i daju sebe celokupno svim svojim bićem, neki odrađuju onako kako jeste po zakonu, ali uglavnom svima su zaista bitna deca, ono što je osnov našeg posla. Mislite li da će i rezultati biti bolji? Evo imamo ove PISA testiranje i to funkcionalno neko znanje i nije možda izraženo koliko bi trebalo. Funkcionalno znanje, upravo i time se bavimo, mi smo sagledali sve aspekte zbog čega naša deca nisu baš imala vodeće mesto na PISA testiranju, pa smo upravo takve seminare za nastavnike i organizovali. Bavili smo se baš i funkcionalnom pismenošću i dece i nastavnika. Kao što rekoh, digitalno vreme je pred nama, moramo da se ovako opremimo i što se tiče i uslove i nastavnih sredstava, a i mi naravno da se naučimo kako, šta i kako da se prilagodimo trendovima. Imali smo mnogo primera. Skoro je kod nas u školi bila Željana Radojičić-Lukić, učiteljica, koja nam je prenela svoje iskustva kako to rade škole u Dubaju, kako rade škole u Danskoj, gde je ona kao predstavnički boravila. I zaista je to fascinantno i mi bismo želeli da takva iskustva se primenjuju i u našim školama. U našim školama je trenutno puno projekata. Mi se bavimo kritičkim mišljenjem, uvodi se jedna spravica koja se zove mikrobit, koja može da nam onako pomogne u efikasnosti, to je jedan mali robotić, kompjuter. Zatim, tu je i upomenuli smo projektnu nastavu, to je sve ono što može onako da nas osavremeni, da nam bude prijatno u odeljenju, da nam prijatno bude sa decom i, kao što sam malo pre rekla, da se uključe roditelji. Roditelji su imali onako poprilično pasivnu ulogu ranije. Oni su tu da vide ocene, da reaguju ako im se to ne dopada, a sada i sami učestvuju u stvaranju i građenju ličnosti svog deteta. Mnogi roditelji su zaposleni, deca idu u školu, 7 godina, 8 godina, još su to mala deca, ima i nekih produženih boravaka. U vašoj školi, recimo, ima
ima i kuhinja i tako. Koliko su ti neki uslovi za decu u ovo savremeno doba adekvatni i kako eto može da se teži ka tome da deca boraveći u školi nauče što više, da što manje imaju obaveza kod kuće. Pa da, evo juče je svečano otvorena nova škola u našoj školi Milan Ilić Čiča, gde smo dobili eto nove prostorije i tu će biti premešten, odnosno već i premešten produženi boravak, dobili smo nove prostorije. Pa eto, kažem, sad dosta smo tog vremena gde roditelji dosta rade, imaju nažalost manje vremena da se bave decom. Svakako mislim da je dobro da deca pohađaju produženi boravak. Ako govorimo o našoj školi, imamo uslova, imali smo i do sada, ali verujem da će nam ovo samo poboljšati situaciju i povećati mogućnosti za broj učenika. Nekako, znate kako, ljudi imaju negde to u svesti da dete provede više vremena, mnogo se provodi u školi, pa malo su bili u početku i skeptični prema tom produženom boravku. Kada pomisle da treba da sedi u školi, recimo ide pre podne u školu gde ima nastavu, a treba da ostane popodne u produženom boravku. Pa onda kažu, pa ceo dan da provede u školi do 6 sati. Nije to samo sedenje, nije to samo učenje. Naravno da mora da postoje te aktivnosti gde će dete da se relaksira, da se odmori, postoje fizičke aktivnosti, likovne, muzičke, da dalje razvija svoje sposobnosti, radi domaći zadatak, naravno, vežba dodatno, ali opet kažem, uključen je u razne aktivnosti gde će malo i da se opusti, da uživa, da se druži sa vršnjacima i eto, teži se tome kada dođe kući da provede, da kažem, kvalitetno to vreme sa porodicom, da što manje ostane sadržaje za rad kod kuće, da eto, te neke stvari može da odradi u školi, kod kuće naravno da se to proveri, da se eventualno provežba nešto. Za sada je naravno po zakonu produženi boravak važi za prvi i drugi razred, pa možda će se nešto promeniti kasnije za starije đake, ali eto, za njih je svakako važno i korisno, pogotovo kod te male dece koje kreću u prvi razred, pa sama adaptacija zna da traje mesec, dva, tri, nekada i celu godinu, sve zavisi od učenika, ali svakako je dobro, tu su sa vršnjacima, tu su učitelji koji rade sa njima, imaju prostor za učenje, prostor za te aktivnosti, novoopremljenu trpezariju i kuhinju, školsko dvorište sa spravama, eto, pomenuću i teren koji je urađen, otvoren početkom ove školske godine u septembru, sa tom novom podlogom, rasvetom, zaista imamo, eto, mogu da kažem da imamo dobre uslove za rad. Koliko je jedno društvo razvijeno, naravno, ogleda se u tome kako je obrazovanje i zdravstveni sistem. Nedavno je, odnosno od novembra, su povećane plate u javnom sektoru, pa tako i u prosveti, skinuta je zabrana sa zapošljavanja, tako da će biti raspisani konkursi. Mnogi prosvetari rade nekoliko godina, desetak i više na neko određeno vreme, pa eto, šta vi mislite o tome kao udruženje? Pa jeste, konkretno u naše škole gde mi radimo, u Čičinoj školi, je došlo prosto do smene generacije. Prisutni su mladi ljudi koji su pokazali da nisu zalutali i da im je ovaj posao onako veoma srodan. Međutim, ono što je njihov problem, to je oni već godinama rade na određeno vreme, po desetak i više godina. I to je jedan problem koji je specifičan u čitavom društvu, ali evo, postoje neke naznake da će svi ti mladi ljudi, koji više nisu možda mladi toliko, nisu na početku karijere, biti primljeni za stalno. To je nešto što ih je svakako obradovalo i dodatno motivisalo. Znate, kad vam je egzistencija neizvesna, onda nije lako ni raditi. Tako da, evo, među njima i Marija. Marija, koliko ste vi godina u prosveti? Pa, 8 godina zvanično radim, a još godinu dana pre toga sam stažirala kao pripravnik. Znači, 9 godina sam tu u školi, pa sigurno će nam olakšati, eto, duže vreme čekamo da se ukloni zabrana. Pa, između ostalog, ako govorimo, što je možda i najbitnije,
da ne kažem između ostalog, nego najvažnija stvar, govorimo baš o tom natalitetu. Verujem da mnoge žene, da kažem, izbjegavaju da se upuste u to majčinstvo upravo zbog posla, zbog te sigurnosti. Država naravno obezbeđuje trudničko i porodiljsko bolovanje, ali posle toga niko ne garantuje povratak na radno mesto. Tako da verujem da će ovo sada popraviti dodatnu situaciju i po tom pitanju, pa na kraju i stambena rešenja, sve to ima svoje. Naravno, može se podići stambeni kredit ili na neke druge načine, organizovati život, a i ono što je najvažnije, deca će u školi dobijati više od učitelja i nastavnika koji su situirani. Kakav je plan za ovu godinu, za kraj? Pa, evo ovako, mi imamo naše ustaljene aktivnosti. Evo, završili smo znači sa zimskim susretima, a ono što nas očekuje to su prolećne aktivnosti. Ispratit ćemo sve manifestacije koje se dešavaju po školama, tu smo da pomognemo, da prihvatimo, a ono što nas očekuje to su svakako prolećne edukacije. Opet organizujemo skupove na kojima se stručno usavršavamo, to se obično organizuje kao dan stručnog usavršavanja, taj sistem je kod nas uobičajen, angažuju se predavači, profesori, eminentni koji znaju svoj posao, od kojih imamo šta da naučimo, angažuju se, dovedemo ih i to se apsolutno zna tačno koja prioritetna oblast i koje kompetencije su nama neophodne, tako i tražimo u katalogu. Obično konsultujemo kolege po školama koje su u našem udruženju, a onda se lepo raspitamo i u Zavodu za obrazovanje i vaspitanje šta od toga imaju, što bi nama odgovaralo i onda naravno usledi poziv i realizacija seminara. Naravno, tu su i neki projekti o kojima razmišljamo tek, treba da se stave kao akcioni plan, to su neka istraživanja koja ćemo sprovesti o problemima koje se javljaju u školstvu, da nam prosto olakšaju rad u školi. Eto, rekonstruišu se škole u Aranđelovcu, neke su već završene, najavljuju se nove i vrtići, naravno što je jako važno, eto, bit će prilike da pratimo vaš rad i u buduće. Hvala na ovom razgovoru i na informacijama i želimo vam uspeha u radu. Hvala i vama, hvala vam na pozivu. Vi uvek ispratite naše aktivnosti i još jednom vam se zahvaljujemo. Tako da, do nekog skorog viđenja. Eto, nadamo se da smo našim gledaocima približili rad Udruženja prosvetnih radnika Aranđelovca. Naravno da su i njihove kolege čule informacije, pa će možda biti i novih članova, novih ideja. Samo, eto, da društvo ide napred. Hvala na pažnji. Do kraja januara biće raspisan prvi konkurs za zapošljavanje prosvetnih radnika i na tom konkursu posao će dobiti prosvetari koji su počeli da rade na ugovor 2014. i pre toga, kao i 2015. rekao je nedavno Mladen Šarčević, ministar prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. On je naveo da će naredni konkurs biti raspisan u februaru, pa još jedan u martu i tako će biti zaposleno između 18.000 i 22.000 prosvetara koji godinama rade na određeno. Kakva je situacija na području Aranđelovačke opštine kada je reč o prosvetnim radnicima, posebno onim koji rade u osnovnim školama? 11 osnovnih škola ima svoj aktiv direktora, a predsjednica aktiva je Branka Pavlović, direktorka osnovne škole u Raniloviću. Pa evo da čujemo, aktualne su naravno ovi konkursi za zapošljavanje, kao i kraj prvog polugođa, proslava Svetog Save i šta, o čemu još raspravlja aktiv direktora.
Pa evo, upravo to rekli ste, aktualno jeste u ovom trenutku to što smo radili na prikupljanju podataka, dakle po zahtjevu Ministarstva prosvete, osnovne škole i srednje škole prikupile su podatke o upražnjenim radnim mestima. Radi se o radnim mestima koje su slobodna bila pre 31. decembra 2015. godine i to sa 100% norme, znači samo radna mesta koja su bila u potpunosti slobodna. Prikupili smo podatke i prosledili radnoj podgrupi školske uprave Kragujevac. Oni su dali saglasnost i obrađene i ažurirane podatke prosledirali ministarstvu prosvete koje će u saradnji sa Vladom Republike Srbije, tačnije sa njihovom komisijom koja odobrava zapošljavanje u javnom sektoru, dati saglasnost za raspisivanje konkursa. U ovom prvom krugu očekujemo dakle saglasnost za raspisivanje konkursa na upražnjena radna mesta do 31.12.2015. godine. Takvih radnih mesta na teritoriji opštine Aranđelovac i u srednjim i osnovnim školama je negde oko 50. 30 radnih mesta biće raspisano u osnovnim školama i 20 u srednjim. Koji su to nastavnički i profesorski profili koji se traže, koja su to slobodna radna mesta i koliko ima ljudi koji rade na određeno vreme? Ako pitate ukupan broj ljudi na određeno vreme ili samo na ovim radnim mestima koje sam do sada navela, znači njih 50. Jer se radi o mestima koje su 100% norme, to su u radna mesta u većim školama gde je prosto i norma nastavnika veća. Najčešće su ovde nastavnici profesori razredne nastave, to jest učitelji u osnovnim školama, a za srednje, za profile nisam sigurna, morat ćete da pitate njih. Dakle, nedostaje najviše učitelja, verujemo i za neke druge predmete, ta mesta su popunjena kroz rad na određeno vreme ili kako, a inače postoje i novozaposleni također na određeno vreme, da li možda imate taj ukupan broj? Radi se i svima su dostupna, znači svakog septembra žuriraju se liste slobodnih radnih mesta. One su dostupne na sajtu Ministarstva prosvete i Unije sindikata. Sva slobodna radna mesta oglašavaju se mnogo pre, u stvari u avgustu mesecu i taj podatak imate, tako da eto, da li se nešto menja. Nije se menjalo u zadnjih 8-9 godina od kako su date ta uredba o zabrani zapošljavanja u javnom sektoru. Dobro, i što kažu direktori na aktivima, šta će značiti ovi konkursi, eto taj status zaposlenih, verovatno osim neke socijalne ima i materijalnu sigurnost i bolje uslove samim tim za rad sa decom. Svakako je. Ljudi koji već duže vreme, znači nekde 8-9 godina, ne mogu da zasnuju stalni radni odnos u javnim službama, samim tim i u prosveti. To imaju jedan dodatni, da kažemo, podstrek, možda motivaciju i u radu i angažovanju uopšte. Ministar je naglasio da neće dozvoliti eventualne zloupotrebe ni direktora, ni pritisak sindikata. Pretpostavljamo da tu postoje neka pravila, je li tako? Naravno, građane pre svega zanima da li uopšte ispunjavaju uslove oni koji konkurišu, svejedno da li su na određeno ili... Naravno. Dakle, još jedan put, po saglasnosti Komisije za zapošljavanje Vlade Republike Srbije, koja će nama biti prosleđena, njihov zaključak, bit će prosleđen svim školama preko školske uprave. Tada se u ustanovama, to jest u školama, direktori formiraju komisije za raspisivanje konkursa. Svaka od tih komisija su obavezuje da postupi u skladu sa članom 154 Zakona o obrazovanju i osnovama obrazovanja i vaspitanja i sigurna sam da tu neće biti nekih propusta. Naravno, propratit ćemo i to, dakle, biće zapošljavanja u prosveti, jeste sve manje dece, ali nastava mora da se organizuje prema nekom standardu. Pa, nažalost, upravo vi ste sad rekli, radna mesta u prosveti. U ovom trenutku mnogo od njih su na određeno vreme iz razloga što sve manji broj dece, a samim tim ako ne postoji formiranje odeljenja, nema ni radnih mesta.
Eto, 11 je škola, negde je manje, negde više đaka, mreža se spremala, kada se bude donekle stiglo, znači aktiv, a znaćemo i mi šta su još teme o kojima je aktiv direktora kome vi predsedavate razmatrao, zaključio, donio odluke. Ovako, u prethodnom periodu aktiv direktora osnovnih škola podržao inicijativu lokalne samouprave opštine Aranđelovac da izvrši prijenos vlasništva imovine škola sa Republike na lokal. Po tom pitanju, načelnik za privredu i društvene delatnosti, član opštinskog veća za obrazovanje i jasmo, po uputstvu Republičke direkcije za javnu imovinu, prikupili škola određenu dokumentaciju i u narednom periodu, možda čak i ovih dana, očekujemo jedan sastanak sa pravnom službom Ministarstva prosvete, gde ćemo dobiti odobrenje, odnosno njihovu saglasnost za prenos vlasničkih prava, to jest prenos osnivačkih prava. To bi značajno olakšalo prenos vlasništva imovine škola sa Republike na lokalnu upravu, olakšalo bi značajno postupke investicija u objekte, dakle dokumentacija koja je potrebna da bi se investirala i održavali objekti škola na teritoriji opštine Aranđelovac, koji inače po zakonu i pripadaju njima, jednostavno biće dosta olakšene time što će opština biti vlasnik objekta u koji ulaže. To je dakle ta inicijativa, vi učestvujete u tome i to će olakšati, vidimo sada i kada se rekonstruišu velike škole na području Aranđelovačke opštine, uskoro kreće i Svetolik, završena je Čičina, bit će i gimnazija, dakle važne i velike investicije kada je reč o ulaganju u prosvetu. Šta su još teme o kojima ste odlučivali? Osnovne škole podržala još jedan projekat lokalne samouprave, tačnije učestvovali smo svojim projektima na jednom javnom pozivu koje je raspisalo Odeljenje za privredu i društvene delatnosti opštine Aranđelovac i dodeljene su, to jest bit će dodeljena značajna novčana sredstva za razvoj školskog sporta. Ti projekti krenuće u realizaciju u nekom narednom periodu i o svakom od njih pojedinačno verujem da će vas i svaka škola obavestiti, jer 11 škola opštine Aranđelovac je učestvovala na ovom konkursu i sa svojim projektom dobili su, dakle, njihovi projekti su prošli. Dobit će određena sredstva koje će uložiti u školski sport. Naravno, to su van nastavne sportske aktivnosti, pored onih redovnih sportskih, sredstva se opredeljuju za taj sport, kako bi bilo što šire obuhvaćena populacija, posebno mladih. Da, posebno dece u onom periodu kada imate neke sportske aktivnosti najpotrebnije, znači od prvog razreda pa do kraja osnovne škole. Da, van nastavne aktivnosti su jako bitne, to je i druženje i bavljanje sportom, brojne su mogućnosti, eto još samo škole da shvate da mogu osim redovnih sportskih dotacija da dobiju i ove vanredne, tako da kažemo, jer Aranđelovac je grad sporta i treba razvijati mladu generaciju i vaspitavati kada je reč o zdravom telu, zdrav duh. Bliži se i školska slava, Sveti Sava, Savindan, sve škole naravno slave, pa da li ima nekog plana za sada? Dakle, svaki 27. januar škole proslavaju kao dan školsku slavu. Tog dana niz svečanosti se organizuje u vidu svečanih priredbi uglavnom u školama, dok je osnovna škola Sveti Sava već je krenula sa aktivnostima jer njima je to i dan škole. I recite nam, bliži se kraj polugođe, ali tako do kraja januara traje prvo polugođe. Kakvi su planovi, rezultati, kada počinje drugo, koje su obaveze i aktiva i ovako? Prvo polugodišnje se završava 31. januara i za decu počinje zimski raspust koji traje do 17. februara. Prvi nastavni, to je radni dan, u drugom polugodištu je 18. februar.
Koje su obaveze nastavničkih veća, direktora, je bilo neki takmičenja, ima nešto na rastu? Takmičenja su počela, neka su bila, neka će se organizovati početkom i toku drugog polugodišta. Obaveze imamo tekuće, svake godine, dakle nastavnička, prvoodeljenska, nastavnička veća, sve ono što je vezano za neku administraciju za prvo polugodište će se biti završeno u tom nekom periodu dok su deca na raspustu. U drugo polugodište, dakle još jedan put ulazimo 18. februara i ono što obeležava to drugo polugodište su ta, upravo vaš, to što ste pomenuli, neka takmičenja i na opštinskom i na okruženom republičkom nivou. A svakako i značajno je i završni ispit, odnosno pripremne probno-završnog ispita. Probni završni ispit ove godine biće 27. i 28. marta, a završni ispit osmaci polažu 17., 18. i 19. juna. Što se tiče dece, ove godine neće biti promjena u načinu polaganja završnog ispita. Dakle, radi se 3 dana, 3 testa iz srpskog jezika, iz matematike i kombinovani test. Na sva 3 testa deca mogu da osvoje 40 poena sa onih maksimalno 60 bodova koje mogu poneti iz osnovne škole, konkurisat će za upis u srednju školu. I eto, ima novina kada je reč o nastavnim programima, prvi, drugi, sad i tako i treći razred, peti, šesti i tako redom. Koliko nastavno osoblje s našeg područja uspeva da se pripremi, obuči? Naravno, obuke su već počele i traju za učitelje, to jest za nastavnike koji će realizovati nastavu ove godine u 3. razredu, odnosno u 7. razredu. Plan i program je već izrađen, a u skladu s tim mi ćemo raditi školski program. I koliko ove novine doprinose, kakvi su rezultati, jeste vi zadovoljni, šta kažu direktori, imali nekih pomaka u rezultatima vašeg rada? Pa naravno, svake godine, na kraju školske godine škole, svaka za sebe, pravi neke svoje izveštaje i na osnovu tih izveštaja pripremamo i narednu školsku godinu. Obavezni smo da sve one što je aktivnosti koje će unaprediti prosto i sam proces nastave i obrazovanja da uvrstimo i narednu plan za narednu školsku godinu. Ono što znam i što je i ministarstvo najavilo da će se u nekom narednom periodu, negde od početka februara meseca, krenuti sa predstavljanjem neke nove strategije obrazovanja za period do 2030. godine. Tako da ćemo iz ministarstva verovatno imati nekih noviteta. Na području Aranđelovačke opštine ima nekoliko udruženja, naravno i sindikalnih organizacija. Kakva je saradnja sa udruženjima prosvetnih radnika, drugim nevladinim organizacijama, sindikatima, a i lokalnom samoupravom za kraj? Saradnja prosvetnih radnika sa svim organizacijama koje ste vi ovde i pomenuli je zadovoljavajuća. Drago nam je da je tako, dakle ima novina, radi se, brinemo o obrazovanju naše dece, to je budućnost tako svakog društva, pa i našeg slede konkursi, tako da oni koji su zainteresovani mogu da proprate i da dođu do svog radnog mesta kako su se i školovali. Hvala na razgovoru i čujemo se i za druge informacije.